I eto nas nazad na smrzavanju, mi smo se probudili i da vidimo kakva je situacija. Tu nam je, znači ovo u mraku je trebala bi biti ona kanta sa vatrom, ali se ništa ne vidi. Uzet ću mi ovaj bed roll. Znači, žedni smo i gladni. Evo ovi tu grickalica. E, frajer mi je žedan, zaboravi da prvo popije čovjeka. Evo, ajde ovaj sprite da ga se riješimo. Ali uspjet će se i najesti od tog sprite-a. Može i ove Fante. Fanta! Kako mi stojimo s oblekom? Ajmo mi tu sve isharvestirati što treba isharvestirati pa ćemo nastaviti. Znači, mi smo sve harvestirali i išli popraviti, čak sam uspio i popraviti nešto robe, ali je veo pao mrak u međuvremenu. Ali u međuvremenu čovjek postoji gladan, tako da ćemo se i najest. Pa ja ćemo mi pojest ovaj Milky Grid, koji će nas odmah popuniti. Tako. Bićemo tip top. Popit ćemo ove vode. Jebenica. Da bi nešto vidjeli, mi ćemo paliti ovaj jedan flare kojeg stvarno imamo puno. E, odlično. Znači, krećemo napokon vidjeti šta je u ovim vratima. Odnosno, šta je iza ovih vratima. Leave upper dam. Znači, idemo očito dolje. Odlično, wow. Našli smo jednog mrtvaca. Broken Arrow, odlično, još jedan. Storm Lantern, pa nemoj bacat se to. To ćeš uzeti, valjda. Flare uzmi. Corpse. Da vidimo šta ima ovaj čića. Ništa nije ima. Nice. Oj, murvac, kajmo! Locker. Ovdje nemamo ništa. Nice. Ništa nismo našli. Ovdje ništa. File cabinet. Čokoladice. Rane koliko hoćeš. Tako, bravo. Ovdje kita. Još live lower than. To ćemo pogledati, ali imamo vidjeti šta ima u ovoj prostoriji još. Za sada nismo ništa pametno našli osim hrane. Cardboard box. Da, nemam hexo, da, nemam vezi. Evo ovdje neki tupi dugmići, neke stvari. Ali tu nema ništa pa... Evo imamo dolje. Vidiš, dolje sve što može ići. Da li nećemo tamo ići? Evo mogu krenut, možda ne mogu. To mi je dobra stvar. Na ona vrata ćemo se vratit. Ali ovo mi još pogledaj što me dođe. That's some scary shit. A ovo je mnogo strašno, brate. I ovi zvukovi su mi super. Jesus Christ. Gdje ja to idem? Eto ti papira. Ovo ništa. O, što je to? Scrap metal, super. Nije da ga nemam dovoljno. Hajde tu ću, super. First aid kit, take it. Nice.
odlična stvar. Kad se ispotroši sekira, pa tu možeš, još možda ne možeš otići. Šta smo ovdje imali? Metak dolje vidim, sok. Odlično metkić. Ćemo nešto napraviti. Ne možemo išta mi napraviti, ovo nismo sušili. Tako da ne možemo ništa napraviti. Pametno. Request light to craft, a imam svjetlo kaj sebe. Dobro, ajde, nećemo cijepit lačit. Dobro, idemo. Super, torč. Idemo dalje. Starimo, ovo je fakat huge, ono, ne znaš gdje ideš. I sad idemo opet gore, a? Ili sam odavde doš? Nije mi ništa jasno. Čekaj, sad sam se zbunio. Ne, nisu mi odavde došli. Dobro mi idemo. Umoran je lik, od toliko hodanja sa stoko stvari na sebi. Usput smo našli jedan šal. Možda ovdje nešto nađemo. Naći ću tu ništa. Idemo dalje. Super cool. Ništa. Locker koji je zaključan, to nam je pry bar, odnosno pajser. Evo ništa. Ništa ovdje. Sjetim što ovo ne možemo otvoriti, ziher ima nekakva puška. Dobro. Ovdje. Ništa. I treća sreća, dobim kapicu. I gaće, ja sam već mislio hlače. Fak, ovo se ugasilo. Super. A ništa, zapalit ćemo mi još jedno. Tako da mi nemamo toga još. I previše. Tako što radiš. Jel ostala sad kod mene ova... Što smo i potrošili? Da vidim. Da. Zašto onda on nju... Drop jebate. Tako, to budi. Idemo dalje. Opa, može lantern fuel, alchemist, čokolada. Joj. A ne, nije mi dovoljno svega već. Aj jebote. Dobro. In the fridge we got... A kak da uzmem ovaj sokić? Kako to mislim? Ne, čekaj. Jebote led, tako. Ništa. Robica. I tako dalje. Ova. Krekeri, nice. To ništa, microwave. Cup of coffee. Take it, super. To ćemo trebati. Opet ovo zašivanje, majko moja. Reclaim wood. New sprint. Radio koji ne radi. Ajme koliko stvari smo mi tu našli. Znači ipak morat ćemo kroz ona vratašca proći. Tina kafe, odlično. Ništa pametno. Telkač ne radi. File cabinet. Šta tu samo švelje radi, izgleda. Toliko zašivanje ima. Toliko toga zašivanje ima. Unbelievable je. Nice. Ali možemo uzeti worn insulated boots. I odmah ispregledat. Ovo nešto tu, ništa. Odmah da pogledamo šta smo mi to dobili.
Koje su bolje? Vidiš ove su bolje. Where, of course. It's starting to weigh me down. Harvest. Znači imamo dobre sad čiznice. Pošto ne vidimo, upalit ćemo još jedan flare. Ajmo mi ne znam. Evo vidiš nešto tu dolje. Sad smo kod nekakvim... Ajde ti zatvori ovo. Skoro mi je promakao... Skoro mi je promakla... Paradajz i uha, to ne bilo dobro. A i skoro mi je promaklo tu još to šta. Ko da mi toga već nije dovoljno. Ali na veze, ali vidim još neke stvari. Kao što je... Aha, to smo mi potrošili. Ali vidio, oba, sve po tu. Znam, stari, ali jebi ga, moraš to se nosat. A poslije ćemo mi napraviti jedno čišćenje mojeg ruksaka, jer bo imamo toliko toga, a ne treba nam zaista sve to. Pa ne može čovjek ni da hoda koliko je iznemogo. Tako da ćemo mi uskoro odspavat, ali nećemo završiti odmah epizodu. Samo ćemo ubiti toliko da se čovjek odmori. Eto, mi još hodamo. Jer bo imamo na sebi 500 tona. Prepome ovaj, a već smo ga vidjeli. Aha, nisam tu trebao ići, mislim. Zabrali smo na ona vratašca, znači... Ajmo se mi lijepo vratit. Zajebasan. Razumiš? Zaboravio se na vrata. Ajmo lijepo nazad, dečko. Malo ćeš još da hodaš. Ali nema veze. Znači, ta vrat. Leave lower them. A gdje ćemo da završiti? Vani jebate. A, to što sam to i mislio. Ajmo mi... Znači... Super, ne mogu na... Ja ne mogu nazad sad. Odlično. Dobro, ajde. Scrap metal, ko da ga nemamo dovoljno. Ko da jedva ne hodamo vić. Wow, lepo će. Check that shit. Dobro, vani nije tako... Strašno, nije ni zima, nešto previše, pa ćemo ovo proživit. Šta tiš? Evo vidiš, mogli bi mi lijepo ovdje uzeti ova drva. Palete nećemo trgati jer nismo baš odmorni za to. A ništa, čeka nas nove avanture po snijegu. A ićemo dolje, očito. Ali prije toga ćemo mi zapaliti sebi vatricu. Jebeno. Neka to sad gori. Ovo ćemo knjigu da bacimo. To. Ovo nam sve treba. 2 sata. Koliko nam treba? Sat i po. A ovo će da gori. Ali dobit ćemo 12 ovih. Hoćemo mi to, a? Dobro, u redu. Dobro smo prošli. Samo se malo reši. Malčice umorio čovjek. Add fuel. I to 7 sati godi. Znam da si umoran, ali... Evo počelo je da puše, ali mi idemo odmorit. Odmorit ćemo, evo nekih... 6 sati, valjda će ovo još da gori. Ja se nadam. Pošto je počelo nevrijeme, onda to malo ubrzano ide. I onda je sranjola. Kakva je naša situacija? Eto, malo smo se odmorili, ovo još 3 sata će da gori. Ali mi smo gladni i žedni. Pa ćemo popiti ove sakiće tu. A mogli bi mi iskoristiti ovaj vatru i napraviti još vode. Koliko mi imamo? Kužiš, aj dvije i po. Aj dvije ćemo. Melt. Još malo što je ostalo, to ćemo si odspavat. Vatre, da iskoristimo. E, tako. Boil. A 11 sati će još biti dan, tako da se prvo spavam po danu. Koliko još? 2 sata. A mi biti još 2 sata. A da mi napravimo jednu kavu da nam bude dobro. A ne ono.
A ne. Bravo, moha. A ima samo ono većinu napravljenu, a? Znači ovaj kolove. Dobro, ovo ćemo se čuvati za drugi put. Nismo trebali sad ovo kuvat, ali dobro. I vrijeme za polazak. Mi jesmo teški dalje, ali vrijeme je za ići dalje. Koji što imamo 10 kila previše sranja na sebi. Opa. Mislim da vidim nekog mrtvog. I vidim da je dolje... Da su dole zečevi. Kako se ja tu popnem? Nikak. Super, ne mogu do njega baš. Ili možda mogu okolo. To ćemo da vidimo. Opa. Dobre, to su samo debla. Ali ne mogu ni tu baš proći. Znači ja do ovog lika ne mogu nikako. Dobra, ajde. Fučkaš sad njega. Ili možda mogu. Ili možda ne mogu. Ili možda... Ipak ne mogu. Dobro, ne mogu. Zeko. Zekića. Zekića. Dobro, ne treba za jest ništa sad, pretežno. Nećemo skupljati one grickalice, ali mi odošmo dolje. Eto nas na rijeci. Jel ovdje ću negdje završiti? Vidiš, ovi mogu ispregledati. Ili možda ne. A mi vidi što ima gore. A lako se mi vratimo. Ajmo malo potrči. Znam da si težak, ali jebi ga. Krivo sam mislio. A možda i nisam. Sad ćemo vidjeti, ćemo završiti. A mislim da ćemo završiti kod ovog mrtvaca. Kojeg smo htjeli pregledati. Ne. Ma, glup sam, zabrio sam. Ali dalje negdje ovo vodi, valjda negdje završiš. A, završim tu, točno to. Evo, ipak smo došli do onog čikice tu. Sad bilo savršeno kad bi on imao pušku kod sebe, nažalost i nema. Sad kad nema ništa, ono, bez veze sam dolazio. Ovo nema ništa. Hajde da bi toliko muke samo zbog beef jerkija. Ajmo mi nazad ovako, lijepo. Ajde tu skoči. Tako, ajmo mi nazad. Ništa, eto, vratili smo se nazad na rijeku. Znači, opet radimo jedan krug. Tu je Zeko. Eto nas nazad. Baš je lepo ovdje. Zeko, dobro je, nije vuk. Jedna da vuka. Nemamo ništa da se obranimo. Ovo je zec zla koja će me napast. Koja će me ubit. Ali dobar Zeko, nije mi ništa napravio. Više kako dobar, ničeš je bol. Nemo šta tu ima. Ovdje imamo... Spilju, nice. Pa da mi otpavamo ovdje. To bi vam bilo dobro. I krenemo u nove pobjede. Breakdown. Pa da ne bi bilo dobro da baš hodamo po noći. Ili možda je. Ali eto, tu ima svega. Campfire, nice. A vidiš, mogli bi tu odmoriti. Pint butter, može. Wood matches. Plastic container sadrži sok. Daj. Eto. Da mi zapalimo lijepo ovdje laganini. Add fuel. To će da roka neki sat i nešto što nam nije dovoljno. Odušno mi... vidi ovog sranja gore. Lekker! I need some lekker! Berglik! Berglik! Ujebate, ima ovih koliko hoćeš. Odlično. Dobro, da mini... Fuuu, vidi ovo.
vidi gozbe, a sad to možeš jest. To jedno da sam vegan, pa jedem. Ajde, ajde. Ajde ti, koliko će trajati za to? 45 minuta. Za 45 minuta ćemo se ugasiti ono. Firewood, dobro. Ajde ti uzmiš ovo. U svaki slučaj. Sad kad ono stranje ide... I know! Ali nam treba to sve poslije. Kad dođemo u kolibu neku, ne znam. A pazi, jel to zadimilo se, sve se zadimilo od mene. 6 minuta, tamo smo došli. E, fuel, e, fuel, e, fuel, e, fuel. E, 4 sata, sad imamo šta tu drkati. Mi ćemo tu lijepo ubiti oko. Na 4 sata. E, sad kad smo se probudili. Pick up, najdje situacija. Lijepo ćeš ti, brate mili, pojest tu jedan grah, a i onu kavu bi mogli mi podgrijat, ako imamo tu, eto je kuk, riši mašu, ajmo i to skuhat pa da imamo, ajmo mi dalje, kakva situacija sa težinom, 8 kilo previše toga, vezi koga jebe, ajmo, ali ako ništa bar je odmoran. Sam sad sranje, vani je ono, vani su vukovi, mrak je, a mi smo teški, jer ja koljena ne želim baciti stvari, čuvam ih ko da su mi vlastita djeca, budaletina, ali dobro, možda nam se ne obije o glavu, ali ako dođe vuk, mi se možemo obraniti od, a i nama će biti toplo, zašto mi ne bi zapalili ovog zeca. Zašto mi ne bi zapali torč? Ma neće se. Light. Ma odlično. Pa ako nas napadne vučko, razumiješ, onda se obranimo od storča. Tako to nam treba. A šta mi ne, šta nije bilo? Da, fulao sam. Super. Mislim da mi tu vuk, ono, ambush. Motherfucker, you die, motherfucker. A mislim da opet ne, nigdje ne idem. Ili idem. Ili ne idem, dobro. Ma idem kurac, dobro, di sam ja, bok, ja se izgubio. Falili smo, a nismo falili, dobro je, prolazić. To je dobro. Lijepo, lijepo. Kojiš, nama je warm, cijelo vrijeme mi se ne smrzavamo. I to je super. Ali eto, mi se spuštamo. I dalje. Eto nas opet na rijeci. A gdje, gdje ja idem? To je meni najbolje. Ja sad ne znam se ja napravio krug ili ne, zaista ne znam. Eto. Samo znam da hodamo. Pa ne ćemo izaći. A, leave winning river. Ja bi se ipak vratio nazad jer nismo ispregledali cijelu mapu. A ona spilja nas vodi na jednu drugu mapu. A i u onoj koli bismo stavili neke stvari koje će nam trebati za buduće da si napravimo još obleki. Mislim još obleke, bolju obleku. Pa ćemo se mi vratiti nazad. Eto, vratili smo se. A sada idemo jebi ga nazad.
da bi došli opet do onog zaleđenog jezera i do one moje kolibe, kao što sam i rekao. Ovo je onaj putić koji nas vodi do onih vrata koje ne mogu otvoriti, s koje sam ušao kad smo izlazili iz prostorija onih koja, ne znam, kontrolna kuća, zgrada, šta već. I ja sad tu ne mogu ići, da, čemu je problem, jebate. What's the fucking problem? Pa nije vraga da se tu nemaš popest. Nema me jebat sad tu. Oh! Eto. Skužija sam foru. Nekako smo se uspjeli popest, ne znam. To bi trebali dečki iz igrice popraviti nekako, ili ovako malo mutavo. Ali eto, imamo sreće. Mi smo umorni, mogli mi zapaliti lijepo vatricu. Tudi su ove palete. Znači imamo i drva i sve što nam treba. Ma dobro, sad će ti ubiti oko. Start the fire. Ali ako mi je zakon, kako sam glup. I ako ja nju zapalim, neću ima s čim ovaj podpalit. Ajde ti to break down. Evo vidite šta mi se sranje već dešava. Žešće. Koliko ćemo, 2 sata. God damn it! Oh fuck. Popi. Jedi brate ovo. Ovo je bilo zajebano. Aj, zime nam je. Al ajde, sad možemo stvarno zapaliti vatru. Eto, 9 sati ti tu možeš čvoriti. Ali mi ćemo malo... Aj, mi ćemo 9 sati čvoriti. A šta, cold... Evo, griješ se. E, tako. Mislim da je vrijeme... Koliko mi imamo? Težina nam je i dalje ona ista, fuck. Ne vezi, šta sad je bilo. Ajmo mi ovdje. Ovo će malo biti zajebano, ali nekako ćemo da dođu. Valjda, oh fuck. Ovo je totalno uz rub, jebat. To je rupa. Pazimo. Dobre. Stari moj, tu padnem i... I gotovo. A ja trčim tu, upiram se. Dobro. Evo ovako, dobro smo prošli. Možda još tu nešto nađemo. Wow. Ozbiljno. Kako je on tu završio? Možda je pao jadan tu, ubio se. Kila i to, brat. Kuj, sad mi imamo toliko toga. Unbelievable. Mrak, close. Fresh deer hide. Ćemo tu šta naći. Tu su samo ove cijevi i palete. Ajmo gore. Ali iznenadujem ove tu jadan jelen koji ovdje ćete pao od zgora dolje. Dobro. Znači kroz prozor ćemo mi proći. Eto nas opet tu nazad. Ali ako ništa drugo, bar nam nije zima sad. Super iška. Pa ništa, idemo nazad, šta sad? Znači, vraćamo se na onaj ulaz nazad. Znači, morat ćemo zapalit jedan light. Odnosno, jedan flare. Da bi vidio gdje idem. Cool. Eto ovog
Čikite koji je umro, opet smo ga posjetili. A eto nas i ovdje. Bravo ja. Situacija, dobro. Malo je žedan. A to ćemo ovako riješiti. Drink. E, to bi sjetao u čokoladicu. Mrak. Idemo. Juriš! Pa da vidimo. Znači. Opa. Vidiš, nešto smo i zaboravili. Odlično jebite. Eto vidiš, nikad ne znaš kad se vratiš, šta ćeš naći. E, tako, sad znam gdje sam. Dobro, izašli smo van. Ajmo mi proći ispod onog, koliko se sjećam, bio je onaj most s koji smo prešli. Eto je taj most. Zašto tako lega? Zašto tako? Aha, lega mi od ovoga. Sranje. Aha, svidio, možeš ti to... Neka ona tu lijepo bude. Pa nije da lega od nje, ali... Ali zašto bi mi išli bez... Ma nema, ideš sa mnom. Sad to mogu spustiti. Odlično, odlično. Odlično. Ove stvari nam tu ne trebaju. Fuck. Jebe si jebe. Holy shit. Ajde, ajde, dođi, ajde, dođi. Mi se samo boji vatre, ove, pa smo sigurni. Ajmo. Ko jači? Ko jači? Dođi, dođi, šta je? Frka, a? Si zapeo, malo frka, a? A? Bojiš se, a? Dođi, dođi tu. Joj, dobro, sam uzao. Ja nisam uzao ovo. Pa jebote, pa šta? Dođi vamo. Uf, dobro je prošlo. Dosta, legujemo. Od ovog flera, ali na veze pomogu nam je. Kad se on ugasi, sve će biti u redu. Znači, prošli smo ovo, vidi tamo nešto da se možda nešto odvede. Vis, vis, pičko. Aaaa, brali se! Dođu bre, umršu pizu materinu. Pička ti materina. Dobro. Dobro, okej, okay. Malo smo najebali. Smo dobri, nije nam ništa, samo je umro. Ko je džubre jedno? Di si jebem ti sunce? Dole zvamo. Kako je naša? Mi jebi ga, mi smo umorni, a... Ja se tu zajebam. Kako ću ja dolje? Je li neko o tom razmišljalo? Eto, odlično. Aj, pop, tako. Ko stepenice? Vidiš, aj. Puć. Aj, malo brze. Korak. Opa! Video, video. Nice. I need to close my eyes. Ajmo puška, ljudi. Puška mi treba. Joj, dajem život za pušku. A je, šta će mi onda puška ako nemam život?
Ja ćemo pokupiti poslije, samo da vidim šta mi tu nudite. Nita! Ali dobili smo pry bar, dobro je, dobili smo... Nismo dobili pušku. Simple arrow, koji radi. Very nice. Ozbiljno. Znate što ćemo mi? Mi ćemo lijepo tu odspavat. Ja ću tu pokupiti još nešto drva. I... zapalit, odspavat i... vratit ćemo se mi onu našu the main kolibu po ono što smo stavili sušit. Otićemo do one kolibice druge gdje smo isto ostavili sušit. Napravit ćemo si ne znam, čizme od kože, ne znam šta već, ići na drugu mapu jer smo ovu, ja mislim, cijelu ispregledali. Ja se nadam, mislim, ima tu išta, ima tu još da ispregledat koliko hoćeš. Ali to bi bilo najpametnije da mi napravimo. Tako da vidimo se drugi put. Do smrzavanja. Ćao!